i veliki pozdrav svima je došli novi video klip na mom YouTube kanalu. U današnjem video klipu za vas imam jednu veoma zanimljivu temu i jednu veoma zanimljivu stvar koja se meni desila juče, a to je da se na YouTubeu desio barem meni jedan glitch. Znači lajkovi se nisu pravilno pokazivali. Ja sam juče izbacio klip gdje sam davao pozdrave svojim subscriberima i taj klip je prošao odlično što se tiče pregleda. Znači ima oko 100 pregleda, ali problem je u lajkovima. Znači dok ja ovo snimam trenutno ima 10 lajkova, a tu ima komentara od mojih 25 pratioca. Znači ja obično imam po 25 komentara, a po 40 lajkova na video. I sada ne verujem da od tih 25 je samo 10 lajkovalo, a tih 15 nije lajkovalo. Jer ja uvek imam više lajkova od komentara mojih pratioca. Znači ljudi, ja sam potom, to jest zatim sam probao da lajkujem svoj video preko maminog telefona. I kada sam ušao u YouTube studio, vidio sam da se taj lajk uopšte nije priznao. Zatim sam napravio važni akaunt i preko tog važnog akaunta sam lajkovao sebi video. Ni preko tog akaunta se također nije lajk priznao, niti se nije uvažio. Tako da ljudi, stvarno ne znam zbog čega je to. Ja sam ispod u komentaru sve to napisao i tu sam taj komentar zakačio, ali opet mi dolaze kidovi sa nekih kanala i pišu mi ti si jebeni autosuber kao ovaj lik. Naprimjer, ovaj lik uopšte nije gledao moje prethodne klipove i nije gledao prethodnu aktivnost. Ja za nekim klipovima imam 30, na nekim 40, na nekim 50, na nekim 60 lajkova. Čak imam na nekom klipu i čak 105 lajkova. I on sve to nije video. Ajde, možda nije gledao moju aktivnost na prethodnim klipovima. Ali što nije video pinovan komentar, znači komentar koji je bio zakačen i u kome je bio objašnjen cijel problem. Znači ja sam to odmah primetio. Zatim, kako nije video koliko je komentara bilo na tom klipu i uporedio koliko lajkova ima i plus koliko komentara ima na tom videu. Znači baš se primeti razlika kad vidite na primjer 7 lajkova, a komentarisalo je njih 20. Tu se primećuje jedna razlika. Sad, šta je furka kod svega ovoga? Furka kod svega ovoga je to što ako želite da sa tih akaunta, na primjer sa akaunta moje majke, kada sam ja lajkovao video, lajk se nije priznao, a kada sam pokušao da dislajkujem, dislike se priznao. U tome je problem i u tome je furka. Meni je samo strah da ovaj glitch ne ostane, to jest da YouTube to ne popravi. Znači YouTube ne mora da popravi lajkove na mom videu, lajkovi mogu ostati kao što su sada, nek ostane 10-12 lajkova koliko god, ali samo na sljedećim videima nek se ti lajkovi priznaju, nek se ovako ne dešava, pošto bukvalno na svakih skoro mjesec dana se dešava neki novi glitch. Pre par mjeseci se desio glitch da tako što se unsubujete sa jednog kanala, vi se računate kao 2 subscribera koje su se unsubala. Onda pre 7 dana je bio glitch da ne možete nađete vaš kanal na YouTubeu, a ako možete ga nađete, sigurno vam ima 0 subscribera. I mene je povrh svega iznervirao taj lik s kanala koji je napisao da ja koristim autosub, a da koristim autosub ne bi imao toliko aktivan kanal i ne bi imao toliko ni ukupnih prikaza, imam ih 16.000, skoro 20, ne bih imao 5.000 lajkova, inače da imam 5.000 lajkova i 400 dislajkova, tako da ne znam stvarno šta se ovo dešava ljudi, tako da nadam se da će ovo YouTube popraviti. Ako ne popravi, stvarno će mi ubiti želju za snimanjem, to je motivaciju koja mi je baš sad došla da krenemo daily upload. Znači ljudi, ironija je to kada počne raspust i vi ste krenuli daily upload da radite i onda se predstavite u novu kuću i nemate internet 2 nedelje. Kada dobijete internet, počnete da radite daily upload 2 dana i pokvari vam se računar. I onda vam je računar na popravci 7 dana i kasnije vam YouTube sjebe motivaciju tako što ubaci neki svoj glitch. Znači prosto mi se gadi više YouTube. Znači sad će neko reći u komentaru ako ti se gadi YouTube, zašto snimaš na YouTube? Ne da mi se YouTube kao virtualna platforma ili kao mjesto za snimanje, već gadi mi se organizacija YouTube-a. Tako da, to bi bilo ljudi to što se tiče ovog klipa. Ako vam se video, ostavite like, share, subscribe, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav.